Volela bi da ostanem, kad sam dovde došla, kad nisam izašla, kad nisam izašla, ovaj, onda kad sam htela da izađem, sad još ove 3-4 nedelje, po moje nekoj pretpostavki, koliko ima još do kraja, ovaj, bi vola da ostanem, vola bi da se nađem u finalu, jer mislim da to zaslužujem. Zaslužujem mnogo više od nekih ljudi koji su tu,